ne znam, po meni jedno šta bi on trebalo da uradi da ona bude srećna. Znači, čovjek je uz nju tu kada treba da bude uz nju, kad je bolesna, kad je treba nešto, kad je fali hrana, novac, kad je loše, kad je neko dira, ona uvijek priđe, pita. Ja ne znam šta bi po njenom kriterijuma treba on da uradi, da je brani, da skače za nju, da se svađa za umjesto nje, da se, ne znam, pobije s nekim, da mene napada zbog nje. Ne znam šta bi po njoj on trebao da se kao čovjek, kao ljudsko biće po njoj treba da se on posipa prema njoj. Tako da ne znam iskreno o čemu ona priča. Po meni, i znam da ljudi ovdje komentaruju, što se to ponaša kao muška. To sve znala. Znala si kad si uzela će doći do toga. Znala si ćeš gledaš te stvari. Sve si znala. Zato sam ja rekla, ja u životu ne bih ušla ovdje. Šta kad bi mi to radio muž? Nikanje prema njegovim roditeljima s njegove strane. Isto kao što bi bilo i s moje strane. Poštovanje da nismo počitali tu čestitku, da se nismo zahvalili za to. I dan i hvala im na tome. Tako da, a to što ona tako